Zdravi bili svitu moj, evo nas u novoj sezoni. Lito je prošlo, nadam se da ste se lipo odmorili, iskupali, isunčali. Mi jesmo, vidi se i po boji, nešto smo uvatili, a skupila sam puno riceta, a jedna od tih riceti što sam skupila je i današnja. Manistra sa balancanama, pomama i parmezanom, koju sam prije nekoliko godina jela u jednom finom restorančiću u Veneciji. Bila je za prste polizat, a mi smo polizali i pijat svi zajedno, tako da ja se nadam da ćete i vi. A za današnju tu ricetu još uvijek nas prati naša Klara Marić i vidit ćete kako ćemo mi to sve skupa složiti. Korane na vas pisa. Odmah počinjemo s kapulicom koju ćemo malo šufigat na maslinovom ulju i stavila sam samo komadić masla. A dok se to šufigaje lagano, ja ću ove balancane koje sam prethodno izrezala na fete, malo ću ih obrisat i posložiti na ovaj masni papir i staviti ih na 220 stupnjeva u pećnicu, samo da malo uvate boju. Češnjak stavit ću ga u ovu kapulu koja se šufigaje. Ima ga dosta, ali njega nije nikad na odmet. I malo majčine dušice. Svježe bi bilo poželjno, ja nemam svježe, pa ćemo sušen. Balancane ću sad izvaditi, njih smo jedno 15 minuta samo malo zapekli. Sad stavljam pome na kockice da se napravi kao nekakva šalša. Dok se pome šufigaju i pravi se šalša, stavila sam vodu za manistru. Sad je ona uskuvala, sad ćemo je malo posoliti. I malo ćemo staviti ulja. I stavljamo manistru koja se treba skuhati al dente, ali doslovno, jer ona poslije ide u pećnicu zajedno sa svim ovim, tako da treba samo malo čutiti vodu, samo malkice se smekšati i onda poslije taman kad ona bude gotova bit će i šalša, to ćemo sve promišati i onda slijedi slaganje u škrovadu sa balancanom. Manistra je 5 minutica kuhala, sad ćemo je prociditi i vratit ću je u teču u kojoj se kuvala. Bosiljak u skoro gotovu šalšu ćemo ovako iskidati ručno i pomiješati s manistrom. Mio mirisi. Maslom ću malo namazat škrovadu. I sad ću složiti prvi red balancani koje će mi u ovom slučaju služiti kao lazanje. I sad ću ovu manistru sa šalšom cilu složiti po ovome, ali moram malo po malo.
kako bi se lipo rasporedilo. Naribani parmezan ću posut po ovome, jedno 20 deka, pa ću malo više od pola ovako i poslije kad stavim još balancane, onda ostatak. I balancane idu sad na vrh. I ostatak, znači prikrit ovo gori. Pećnicu sam opet upalila na 220 i sad sve ovo zajedno ide opet nekih 15-20 minuta. Maslinovog ulja. Evo ga, svitu moj. Ovo je gotovo. Lipo izgleda. Lipo vonja. A još bolje će biti za izist. To nećete gledat. Samo ćemo mi. I vidimo se sljedećeg ponedjeljka.